Ono što trenutno radimo i što jeste poprilično veliki problem, to je posledarski dogovor s vodoprivrednim preduzećem Ćuprija oko rekonstrukcije vodovodne mreže u mnogim ulicama koje su se radile. Nažalost, niti kvalitet radova, niti rok nije ispoštovan i mi smo još uvijek angažovani, znači u ovom slučaju ulica Majora Tepića i vratno sledeća ulica Pobede će biti gde moramo za njima da idemo i da otklanimo kvarove na novoj mreži. To je jako, jako zamoran posao, znači kad morate da radite nešto što pre toga nije dobro urađeno. To nam je glavni posao, a to je glavni posao zato što se trudimo da što pre završimo i da bi mogli da asfaltiramo i vratimo u prvobitno stanje te ulice. Znači, glavna preokupacija vodovoda u ovom trenutku su ulice koje je neko dobio, moram reći, jako nesolidan izvođač ovaj radova na nekom tenderu međunarodnom, a evo mi ispravljamo sada te greške i pokušavamo da što pre, kažem, vratimo u prvobitno stanje ulicu, jer ja znam da tamo ima mnogo nezadovoljstva i ljudi jednostavno protestuju što se to na vreme nije uradilo. Kada već pominjete nesavesni izvođač, znam da ste sa još pojedinim podizvođačima koji su dobili posao na tenderu imali problema. Može li se to nekako rešavati? Može i mislim da je pravi obrazac ovako kako radi vodovod. Znači, očigledno je da u Srbiji postoji jedno pravilo da onaj ko želi da dobije posao da nisku cenu, čak nerealno nisku cenu za izvođenje radova, a onda je pravilo da dodatni radovi, dodatne situacije, da se to malte ne duplira, taj iznos koji je probitno bio. To je jako nekorektno, mislim da i nezakonito i čini mi se da se veoma retko to u Srbiji rešavali, mi smo kaznili vodoprivredno preduzeće, aktivirali bankarske garancije i mislim da će oni jako loše proći financijski, znači negde 3 miliona i 700 je do sada skinuto s njihovog računa, bit će još. To je jedini način da se građevinske firme koje se jave na tenderu uvedu u red. Naravno, moramo da budemo dosledni i moramo uvijek da imamo, kažem, jedno ispolje na kraju krajeva da su samo bankarske garancije nešto što je potpuno sigurno da bi se taj posao završio kako treba. Vezano za to, već je urađen tender za asfaltiranje ulica i skoro mjesec dana PZP je nišao krevo da krene sa radovima, a problem je upravo bankarska garancija na kojoj mi insistiramo.